Zanuči, mene život muči, život muči, a ja moram kući. Slapoće, ja se pitam što će. Slapoće, dženaza se sprema. A moga babe već me ljudima nema. Salavući, dženaza se kreće, ah moj babo više doći neće. Salavući, dženaza se vraća, neko uči, a najviše traća. Ah, moj babo, srce moje drago, ostade ti zemlja i blago. Ah, moj babo, srce moje milo, tako Allah nama učinio. Allah te je uzo sebi, da mu čuvaš ti dženneska vrata. To je, babo, sada najveća plata. To je, babo, tvoja sada najveća plata. Pozovi me, babo, da ti čuvam vrata, neka bude, babo, to je moja plata. Neka bude, babo, to je moja plata. To je bila autorska pjesma, je li tako? Ja sam to napisao, recite. Napisao jednu noć. Usnio je i to je napisao. To je jedna od koliko? Pa ja što se tiče, ovo je kao ilahija. Dobro, razumio sam. A ja imam jednu 20 pjesama ispisane. Da. Koje kod Luhića. Razumio sam. Tako to. Svakačko. Uglavnom, ja sam ovo odabrao kao za cijeli narod, za hođe, i za ljude što idu na dženazu, i za sve one ljude koji misli da me i ti ide tamo, da ne pričaju ono bez veze. Svakačko. I da ostane uspomena sinu, ocu, materi, čerki, ova, Allah. Ja ti bi želio samo o mojoj bolesti da ti priča. A što se tiče... Jeste li se riješili bolesti ili još uvijek vas bolja muči? Što se tiče Allaha, ja sam zadovoljan. Elhamdulillah, sve. Jer on je pomogu. Doktori će malo pomogli. Tako to. Kako ima u narodu izreka, kaže Bog pa doktor, je li tako? Pa je Bog pa doktor, nije doktor pa Bog. Hajde, doktor došao dole. Doktorica fina došla, hoće me u Sarajevo.
konzilijum javio da idem u Sarajevo. Doktorica kaže, nemo, ja ću njega sretiti, imam ja još jednu kolegu iz Sarajeva. Dojde ona. Ja sam bio šalđa uvijek. Dojde doktorica, kaže, eto. Primijeti se malo. Evo, kaže, daj me bil ti da ja tebe operišim. No, bili bi ona, rekao, ti si za mene mlada. Iako sam bontav, znaš. Rekao, ti si... Ti to nisi kazao ono zlonamjerno, ti se našalio. U svoj toj muci si se našalio. Ti si za mene, rekao, mlada, nema tu ništa. A ne vjerujem ja tebi. Ne boj se ti. Tamo, vam. Ležu ja tude. Ovdje me... tri šarafa zavrnili, ovdje mi je neku kovču zavrnili, ovo mi podigli gore, nos mi bio vamo. Ispeglali. Popravili ga vamo. I kad je to sve, kad se ga popravili, krošao nekako, odešao kući, moraš, odeja kući. Došao kuću, hodio tam vamo, gore dobro. Viće doktorica, vidjela me u radu. Daj me, kaže, hajde, kaže onaj bolan. Kaže onaj, dođi da ti vadim šarape. Eno ti ja ću kreve na onaj, bez vijet, dođi. A ja opet. Rekao, imam ja šarafa, nemoj ove vadit. Ja ću doni drugi, imam ja šarafa, ko će, kako će. Pa kaže, ne mogu ti, kaže, od šraf, kaže, daj. Ovi naši, jel? Pa kad ćeš, aj reku, daj kroz dva, tri dana do, ja do, javim, javio ja, došao, znaš, daj, svaka im čast. Ja nisam znao ni kasu ovo priske, ni kasu šarafe povada. Nika su ovaj novac popravili. Sve riješili. Nika su ovo. Svaka im čast. Ja, na vama se ne primijeti ništa, ja ne vidim. Samo eto što sam dobio ovo. Ovdje malo ovo, crvenova. Dobro, sad je možda ova svjetlost malo u ugao, pa se manje... Ne, manje se ja vidim sada neki. Nije to, nego to ti ovdje neki, ane, što daje ono... to splavivanje kad smo ja. To radili. Anestezije? Anestezije. Da. I to je postalo od toga. A što se tiče... Znaj me, kada ja moram ti zvati šarava, što? Kada ako budeš išao na CT, ne mreš na magnetnu, neće ti aparat upati. Pogledam se da ga ne ubije grom. I ostalo željezom. kako vas sad zdravlje služi? Evo ovog trenutka. Pa eto, išao sam u Sarajevo. Našao sam i tamo doktorice dobre. Pa su mi to sredile. Hoće vam se sa doktorcama? Ha? Hoće vam se sa doktorcama? Hoće, ali ne smijem ja tako da što? Dobro, ne, ali onako ja to kažem. Ušao sam u Sarajevo. Nije rekao gdje radio. Radio je u bolnicu. Nismo došli do toga, evo ja ću malo da se nadovežem. 10 dana sam ja bio tamo. Da? Na zračenju. Zračilo me toliko da me ispilo sve. Je li vam i kosa bila opala i... Kako je to ono? Nije bilo ništa. Momačka vola još. Dobro, vas. Probeharali ste, to se vidi, ali... Na... Tamo Omerovica. Je li došao... Ruce moja. Je li došao zajem, kaže, jest. Je li mu kosa opala? A ne kaže, kako si zajem... Ne, tako dole umre kosa, pa došli kod dede. Ona je mama. I onaj... Uglavnom, doktorica je bila dobra. Samo vići, pojačaj. Ja sam imao samo ovo. E, zajme moj, malo da nam kažeš nešto o sebi. Kako je bilo djetinjstvo? Jeste li imali braće i sestara? Je vas bilo velika porodica? Što se tiče ovdje u školu, iz škole krava, kopaj kukuruze.
To je bilo odrastanje. To je odrastanje, to ti moraš raditi, tio nek tio. Je li zajednica reko bila velika vaša, porodična? Uvijek je bilo, usakoga je bila porodica velika. Puno u kući. Usakoga je... Puna kuća, što bi rekao. Ko što kaže, u kući je puno. A kako ste vi dalje, škola ovo, kako ste završili do željeznice i... Pa onda sam ja najprije javio se na biro. Dobro. I onda ove lindohane, neradnike, biro pošalje, kaže, dolazi iz Njemačke neka ekipa da traži. Ja dojde dole, Ivo samo jedan sjedi. Ivo, ja došao da upisa se, da prijavim se. Nema, kaže, ene i gori, kaže, dolaze, kaže, i hoće u Njemačku. Pa hajmo i mi bolan. Pa nisam dobio poziv. Haj ti sam. A vi ste bez poziva, jel? Pa ćeš ti. Ja, na stepenice. Dobar dan, dobar dan. Šta se trebali? Čuo sam, u mene je pošta u Babinu. Čuo sam da sam dobio poziv, a ja još nije došao pošta. Snašli ste se, znači. Pa evo ja došao povijek. Sam zakasnio, nis, hajde sad stanita. Ivo, i bio jedan, isto tude onaj, iz opštine, fin čovjek. Iz Birova. I njega uzme. Eto vam ga, i njega, kada nema više niko u Birovu. I njega, kod mene. A se nije javio neko, haj mrki ti. Bili ste tad mrki? Ništa bili bijeli? Pa moram, kosio, kupio sino, moram, crnio onako kuku. A, to je mrko kao koža, kao maj, ten. Ma ja, on poslabo. Ubacim se, dobro, preko neha sale, skinio se skroz, tamo. Tu ljekarsku, ljekarski pregled. Oni gledaju tamo u Češku, puna sala. Oni gledaju kuda ti hodaš, hajde vrat se nazad, vrat se nazad, vrat se. Kad sam došao kod njega, kaže, nešto govori šefu da zapiše. Gut! Gut. Ja, gut, šta ja znam. Zer gut. Ha? Gut. Šta ja znam. I odvedu vas u Njemačku. Nije, nego to je to. E, hajte kući. Sutra, koga prozovemo, a nešto u biro, nego pred vratima, koga prozovemo da ide u Njemačku, da je primljen, onda ko onaj nek traži onaj, odmah daću mu papire da idu u ljekarsku vatu. A koga nismo, onaj, javili, koga ne prozovu? Ko nije pozvan? Ko nije pozvan, nekde kući nije primljen. Znači kako u njiha obrada. Da, da, da. Bio 4 godine, onda mati mora, otac mora. I vratio se, žena ne mre sama. Kad ste se oženili? Prije Njemačke, jel? Na godinu imao onaj djetu. Ne, oko godina dana, ne ima ni godina dana kako je... Kako sam prije Njemačke sam se oženio. Prije Njemačke? Ja. Mladi ste bili, znači? Pa, nisam, ne računio na to. I tako da sam, žena ne bere sama, ja sam se vratio, a bolje mi je tamo bilo, nije tako se bili,
Tako vas život odveo? I, a prije toga sam onaj, prije Birova, prije Njemačke sam ošao, gore na Smetajima sam išao u Gradoviće davat volovima sobu. Čuvali ste gore stoku? Nisam. Išao čuvari tamo u Gradoviće, imam na familije, pa sam ovako mjesečno nosi sobu volovima. Mm-hmm. I kad sam se vraćao odkada, umrak, Čelebiće doli, u Gračanicu, Brdu, ići jedan, onaj lundak, onaj prvi čovjek, najzadnije. Haj zajmo, haj unutra ljudina, more kiša, mo neću kako mogu ja proći do ovdje. Nisam se javio, i onaj, nisam smio brat. Nisam se smio srat, vidiš kakvi sam ja pantala, a ja curu imam tu do njega. Pa, je li ta cura postala vaša žena? Nije. Vi ste imali cura neki drugih. Toga je bilo, znači, u životu. Pa to je bilo prije tako tjebala nijeko sada. Jedna cura je ženi, jel? Svako selo ima svoju curu. Ozbi. Kako ste se odlučili na kraju? Koga ste izabrali? Iz kojeg sela? I onda sam ja krenuo u Brdu, kad sam nadošao na Trenčiše. Kaže se, ne smije se, gromovi sami pucaju. Gori kruška, doli sjena. Kaže, nemoj ići kruški, nemoj sjenu. Ma hodio, kako onda? Joj, kad sam ja čuo, samo viće u zemlju, u liku, čuskija. U zemlju, kada se zabila, ja. Hajde, neko, sam čuo. Kad ja progledo, dojde do sebe, dole sni ani led. Na tebi? Ja. A ja sjedim, reko jesam budala, što ne idem? Što sjedim ovdje? A ja nisam znao da me... Tebe je grom pogodio? Smatram. Zato sad mogu onaj vodu pronaći. Ozbiljno? Od tada? Koga je grom ubio i koja struja uništila, mora komotnu vodu. S čime tražite vodu? Kako? Račve one ili kako? Viskom. Viskom. Kada će ti tačno gdje? Jeste to skoro našli gdje? Jeste tražili kome? Ma nisam ja, nego ja tražim ovdje, pa sam joj ispitivao svog gedu. Dakle, evo ti Slavuf ovdje, onaj, nemere. Neće, samo stoji. A mojim rukama ona mora pokazati, ona se vrti, vrti pa pokaže. E tako to, ja sam došao do kućare, do onega doma, što ste ga vi oprali. Sam došao, tu je Niko bio jedan. Kad je bio Niko, šta je to tebi? Nisam ja ni vidio da sam ja izvaljan. Ko nije ništa. Pa onda ko legan uzije, bokal onda u domu, umi me. Pa kaže, vi si ispariš, vas je... Spržen. Da te nije medvid valio, da te nije pripao medvid. Nije. A kaže, mora nešto biti sve tu na mene, kako je ona... Grom. Sve je to ono, ledi i blato i sve na mene. Ja sam opet u to. I on me doveo do nasmeta. Niko. Hajde te godim kuće. Nemoj da ko ja mogu. Ja u kuće. Došao, kaže, nevsta. Nisti u redu. Što? Pa ti si... Jesi to papir?
pripušta se njima i tako to. E to mi je to onaj. Da, da. Dalo, i tu sam trebao umrat. Da, vi ste bili otpisani puno, znači puta. Puno puta ste bili otpisani. E sad sam otpisani, pošto nas je bilo, kad sam onaj prije neku Njemačku, poslao nas je bilo ove Lindohane Zemljske u Metkoviće. Dole gdje je granca sad? Ne, dole u, da bavimo paradajz i krastavice i paradajz. I dole su mi došli, brat paradajz. Kad smo mi došli paradajz, brat, brali 5-6 dana. I kaže nam jedan hausmajster, kaže, znate šta je, nema, traktor je onaj, u Metkovićima gore, na vrh ima voda. I on je, kaže, pao, dilio one lubenice, a dobio onu vina. I on je se shvandalo. Napio se. Ma ja, hajde dojte, kaže, u baraku, hajde dojte u baraku, nema vode. Aj, i žedan. I ja pogledam kućara jedan. Kad ja u kućaru, ima tu ovdje, kaže, bevandi. Čuo se za bevandi. Ha? Prezme, da. Bevande. Vino i kisela. Piće. Nisam za to čuo. Nisam čuo. Vino i kisela je... Bevanda. Kako oni zovu? Špricer. Ona je... Oni zovu zamatrinica. Aha. Ona je duboka voda vina. Eko sad će. Unijem ja tamo. Kako ja nisam znao. Kako ja nisam vidio kako je čep. Čep. Ona je otvoren. Aha. Kako sam otvorio čep? Pi, ure popio od pola. Nisam se ništa napio. Ništa. Ja i opet. Ja zavrnim i ostavim. Kad ja pogledam, ona šupa nema vrata. Nema i nigdje. Kako da vidim gdje su oni moji, oni sa one, imaju ti sistem što se pune, oni da, što pršu, pa da daš papštu, tako. I oni se kupaju na onem, otvorili štušu, vuče. Kad ja, nije nikom nego. Dok sam ja vidio gdje su oni ja na cestu. Bub. Nisam više vidio 24 sata za sebe. Nisi znao ništa? Nisam više. Te je bevanda okrenula. Doktorica bila jedna. Viću, kaže, hajde, kaže, uplaće voziti. Trajekta nema. A dok mi njega uplaće, dovučemo. Njemu će sva unutrica izgoriti. O, Bože. Nego tu kante pripremite. I svako 5 minuta bokal veliki od 2 litra. U usta. I ja legnem, legu ja skoro. Šlao fusta, odgor livak. I samo iz one kante po 2 litra. Izbacije taj šlauf, ne znam ga ništa. I onaj, izbacije vodu i opet tako. Da te isperu? I opet tako. I opet tako. I ispravite. I nekako drugi dan, treći, vidim ja istoku da je noć, a nije. Nekako sam došao, rekao, znate šta je? Hajmo još volam na more. I tu sam ja otpisan.
jer ti ne znaš kada je doktorica uzela, to ti je onaj plavi kamen galeća. Popio plavi kamen galeću. Što se proće onaj rože i... Otro. Otro. Ej, je dobro je ostao živ. Pričao kad je galeću popio. Nisam ti ispričao još ovaj... Da sam otpisan i opet. Gdje je sad? Bil vjero ili ne? Kad bi ti meni sada donio banju, jednu veliku. I vruće vode. Gdje se okupaj tu, ja bi rekao neću. Voda u potoka neću tu. Ne. A zašto? Više me vode strava. Nije valjda da se negdje i potušio? Pa bio sam otpisan. Kad... Nakon nato šta je... Sajnac ovdje je namora, seljak, ne znam pio, sve će se kući. Nato šta je ljudi? Evo nek zajem drži čujemo. Nato šta je ljudi, kaže šta je. Hajmo, rekao, još. U Metkoviće dole, u Ploče, da vidim šta je mora. Ja nisam znao šta je mora do sad. A mi nemamo oni kupači gača. Gdje ću ja tude, samo dole, ma kaki nema. I oni meni prate, hajmo mi ovdje, pa putom, ispod onih stijena. Kad smo došli tamo, neki lopte na moru, poredane, šta je ovo? I oni, ko oni Zrničani, lopovi, bombo, čak jasni. I oni su, samo, hajde zajme, kaže. S nama, jel? S nama. A ja volim školjke. Preko jebemu vraga, neko kaže da su velike ribe umoro, nisu. Liki, ništa već. A vidim ja dole školjke, a volim. Jebemu vraga, reko. Oda i ja. Ali... Ja mislim, a nisam ja znao da je mora prozirno bolje. Ne bolje prozirno nego rijeka. Ako je dovle more, nije dovle. Ako je dovle, nije dovle. Ja sam se lako pomicao. Nesta nogu u dole, jel? Ode ja, skroz. A ne znaš plivat? Ne znam. Au, zajme, dra. Kad sam išao strm, samo viće ovdje, kajš. Steže, sve me većini, bole me, ove kičma me boli. Toliko steže. Ali sam ja dobro što ja što sam bio potanak, pa nisam ja uvukao mlago zraka. A nisam ga ni neko... Kako sam ga dobio, tako sam išao dobro. Kad sam pao, dole vidim pjesak. Opet sam ja gore isto išao. Isto. Odgurno se, da skočiš. Koči mi gori. A nisam ništa ja, ni nogama, ni rukama volan. I kad sam gor došao, samo što sam rekao, oj! I opet strm. Opet nazad. Evo oni moji. Taj ja znam kako je bilo. Uglavnom, kad sam ja pogledao, ja sam na onome kaminaru ležim, ovdje pritisnu, samo onaj iz mene oni vodu. Ispasili me. Pa dragi zajem. A ne računajući što sam zalipio ukola, što sam zalipio
A ne, na bet, na, na beton. S tim motorom, ti 50 godina vožnje s motorom. Onaj, ili beton, ili, ili onaj... Voziš s kolima, pjav pa udariš na kamulic motorić. Ja sam znao, čovjek zastavio ja potkovina već, on već koči. Šta ti bi, ako ne znao nija šta bi. Jesi dobar, jesam. Voz dalje. A šta sam puta? Ne, a tu, izvini bez, samo da ga pitam, da ga samo za... Tu kad si nastradao s motorom. Ja. Ko je gore prošao, ti u motor? Ha? Ko je gore prošao, ti u motor? Gore ja. Jo, motor se vozio poslije? Još šta je? Pa ti si imao neki neuništi motor, šta je to bilo? Odmah sam na njega... Ja, 5-4. Odmah sam na njega istirao... Nekakav snažan bio, odmah ga istirao kroz raskoša. Žila. I donio kući. A šta si pošao ti vijest kazati? Čovjek naišao auto. I faro. A u sred auta, on mislio da idu dva motora, pa će on između njih autovići. Šaljiđija je ovaj rođe, čini mi se. To je vas u krvi. Čini on. Znači svi kon. Ovo selo nije čemu, ali nisam nija dobar. Znaš što ne, ne valje ovo? Možda je tako i, i, i tamo. Ne, neće ti doći. Čovjek ovdje za mjesec dana, jedna noć. Da obiđe, da. Da. O, naleti, daš kad hajde. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.